Si supieras que aún dentro de mi Dobrodošli, dobri moji ljudi, na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim videom za sve vas. Na samom početku želim da napravim jedan kraći uvod. Ko ne želi da posluša uvod, može odmah da krene na odabir grupa i na sam video i temu. Svi vi koji želite da postanete VIP članovi na mom kanalu i dobijete pristup posebnom sadržaju, produženim čitanjima i nedeljnim tarot prognozama, možete to učiniti klikom na ovo plavo dugme Join, odnosno pristupi i slediti dalja uputstva. VIP član možete da postanete i preko moje Ko-fi stranice, kao i Patreon stranice. Linkovi se nalaze u opisu ovog videa. Također to možete uraditi i preko moje Instagram stranice preko opcije Subscribe. Ukoliko želite da naručite lične tarot konsultacije, odnosno lična tarot tumačenja, možete mi pisati na e-mail, Viber ili WhatsApp, broj telefona se nalazi u donjem levom uglu ovog videa kao i u opisu. Do ličnog tarot tumačenja možete da dođete i putem mog websajta. Muzičke numere koje slušate na mom kanalu, a za koje ste me već dosta puta pitali ko peva, ko radi te muzičke numere, dolazi sa jednog divnog kanala, YouTube kanala, koji se zove El Famoso i Grandioso. To je jedan sjajan bend koji radi obrade muzičkih numera iz celoga sveta i ne samo muzičkih numera, već oni rade muziku i na dela iz svetske literature i književnosti. Tako da, eto, od sada možete da uživate u raznovrsnoj muzici na njihovom kanalu. To bi bio taj uvod, a sada se opustite i uživajte u današnjem čitanju karata. A današnja tema glasi šta možete da očekujete u narednih 30 dana, odnosno u narednih mesec dana. Kakve promjene prema porukama karata, ovaj video imaće i produženi deo za 144 ekstra VIP članove. Imamo tri grupe karata, tri kristala. Za grupu broj 1 opredelila sam ovaj čeri kamen. Za grupu broj 2 ovaj mahagoni, čini mi se obsidijan. I za grupu broj 3 rozenkvrc. Daću vam malo vremena da se intuitivno predelite za svoju grupu, pa krećemo sa čitanjem karata. Pozdrav za grupu broj 1. Hajde da vidimo šta možete da očekujete u narednih mesec dana, odnosno 30-ak dana. Kakve promene? Ovo je susret sa nekim novim, ovo je novo neko životno iskustvo. Mnogi iz grupe vreda vidim da uče nešto novo, da se obrazuju, da su odlučili da se negde možda stručno usavršavaju ili da nastave školovanje ili da krenu sa nekim školovanjem. Da li je reč o nastavku školovanja, da li je reč o nekom postdiplomskom obrazovanju, da li je reč o nekom kursu, o učenju nekog novog jezika, neke nove veštine, ali vidim da je za to nekako prilika i šansa da se pruža grupe broj 1. Međutim, nekima se pruža prilika i šansa da se upoznaju sa nekim novim kulturama i novom sredinom. Tu dolazi do možda nekog preseljenja ili odlaska u neku novu sredinu. I tu onda sledi prilagođavanje. Vidim da iskačete iz nekakvih šablona i okvira. I vidim neki dobar savet da dobijate od
osobe koja ima uticaja nekako na vas i koju vrlo poštujete, neko koji ima ozbiljnog iskustva, vidim da dobijete važan savjet ili neku smernicu koju ćete prisvojiti. Da vidimo šta je još grupa broj 1. Definitivno prilika za nekim putovanjem ili susretom sa stranim, sa strancima. Ili ovo će neko ko je možda stranac utiče pozitivno na vaš život i na neke promene. Mnogi iz grupe 1, kažem, imaju šansu i priliku da negde otputuju, da odu na neko stručno usavršavanje. Ovo je definitivno neka druga zemlja. Potpuno novo neko podneblje za vas i imat ćete priliku da nešto naučite, da savladate, da iskomunicirate sa nekim ko govori drugim jezikom. I vi učite taj novi jezik, da. E sad, neko ide zbog ljubavi u novu sredinu, neko ide zbog posla i neke poslovne saradnje. Ja vidim da ovo grupi broj 1 donosi veliki preporod. Da će biti perioda prilagođavanja, jer kažem, ipak nova sredina, novo okruženje, nov način stil života. To podrazumeva i vaše neko prilagođavanje, odnosno fleksibilnost. Wow. Vi kao da stičete neko više zvanje ili prosto dobijete nešto što čime ćete moći posle da raspolažete na pravi način. Možda i da postanete vi profesor ili mentor, da to svoje znanje posle delite i prenosite na druge. Sve velike arkane. Sve velike arkane. Kod grupe broj 1. Ovo je nešto ključno. Ovo je nešto veliko. Kao da manifestujete tu promenu. Ono što želite, ono što vam je na umu. Ono što ste zaista sebi pomislili. I imate neku važnu, rekla sam, komunikaciju. Sad, da li je to savjet? Da li vam neko daje ključ u ruke za nešto što ćete vi ovde realizovati? Ali ovo je definitivno manifestovanje vaših želja. I ja, i još jedna velika arkana. Umerenost. Kao da vam se sve nekako slaže, kao da se sve dovodi u savršen taj balans. I vi pronalazite ovde neku ravnotežu u sebi, konačno. Jer ta neka ključna osoba ili taj moment nekakve spoznaje, nekakvog odobrenja, nečeg što vama omogućava da krenete dalje u ovo neko otkrivanje novog poglavlja vašeg života, to se dešava tokom narednih 30 dana i mislim da će grupa broj 1 zaista učiniti veliki ovde, veliku životnu promenu. To je kao da imate stvarno neki novu životnu šansu, neki početak, da naučite nešto novo. Prosto kažem, to novo poglavlje donosi i neko novo učenje i to će biti uzbudljivo. Jer to je ono što vi zapravo i priželjkujete. Zatvor. Pa vama se ovde oslobađa, mislim, dolazi do nekog velikog, mislim, do osjećaja slobode, prosto kao da vam se odjednom otvaraju ta vrata promena, do sada nešto niste mogli da realizujete, ali tokom narednih 30 dana to se menja i vi ćete definitivno ovde biti slobodni da realizujete nešto po vašem savršenom planu, ideje i zamisli. Tako da grupa broj 1 ima ovde nešto na raspolaganju. Vama se pruža šansa i prilika da stvarno svoj život nekako promenite iz korena. Ovo jeste novo poglavlje koje podrazumeva i neka nova učenja i, kao što sam rekla, učite nešto novo, da li je to novi jezik ili
se prilagođavate nekom novom načinu i stilu života, to će vam izuzetno prijeti ta promena, jer vi osjećate neku slobodu. Kao da konačno imate mogućnost izbora. Opet imamo ključ ovde. Vama se otključava to polje promena. I evo, kao ovaj obešeni ovde, on prosto ima potpuno novu neku viziju. I ako je do sada, ako ste do sada ovde morali nešto da čekate, imamo i sveštenicu koja je strpljiva, koja mora da sačeka pravi trenutak, kao i umerenost na kraju krajeva, da se sve nekako dovede u neki savršeni balans i red. Da prosto nađete na pravu osobu, da prava osoba nađe na vas, da vas neko ovde možda kontaktira ili da dobijete pozitivan neki odgovor koji je ključan za ovu promenu. Da li ćete položiti neki ispit, da li je to neka pozitivna ocena, da li je to pozitivan odgovor. To sve dolazi u obzir. I više nešto nećete morati. Ovde više nema za vas nikakvih ograničavanja. Nema limita. Velika transformacija. Da, kraj toj vašoj nekoj, tim nekim restrikcijama, definitivno. To se menja u vašem životu, to je velika promena. Nema više nekakvih restrikcija, nešto mi je dostupno. Novi početak, ovo je poruka, ovo je, kažem, neki papir, opet može biti neki dokument. Zvanično rešenje i odluka i to vama, to možda je samo to još potrebno da vi ovde nešto realizujete. Taj neki glas, to što manifestujete i priželjkujete, to će biti, to se stvarno realizuje i to će biti pozitivno. I carica. Ozbiljna promena, vrlo plodonosan mesec, odnosno narednih 30 dana za vas. Vidim da ovde dolazi do neke velike realizacije, ovo je za vas period trijumfa, period nekog obilja. Izuzetno ćete biti produktivni, izuzetno ćete biti angažovani, inspirisani, motivisani, jer, kažem, dobijate ovde neku potvrdu, neki pozitivan odgovor, podstrek da krenete u realizaciju. Jer, kažem, do sada ste morali da čekate, niste mogli, jednostavno, bile su nekakve restrikcije. Posvećenost, upornost i posvećenost. Mislim da si vaša upornost negde ovde isplaćuje. To je neko neodustajanje uprkos preprekama, uprkos tim nekim restrikcijama. Vidim da ste vi bili ovde izrazito uporni i ta upornost će se isplatiti, grupa broj 1. Ja vam želim mnogo sreće. Eto, neka bude ono što vi sebi želite, ali ovo je vrlo važan period za vas. Sudbinske promene su u pitanju, važni događaj, velike promene i to je ono što ste čekali dugo, dugo. I nekima to je period od, ne znam, desetak recimo godina, pa i više, da se nešto konačno pokrene i preokrene. Velika važna manifestacija, odnosno manifestovanje dolazi. I ja verujem da ćete biti zadovoljni. Grupa broj 1, svako dobro vam želim od srca. Idemo sad malo detaljnije za 144 ekstra VIP. Pozdrav za grupu broj 2. Hajde da vidimo promene u narednih mesec dana, odnosno 30 dana za vas. Car. Pa karta ugleda autoriteta, kontrole, pozicije moći, uticaja, kako ovaj kralj koordinira sve, drži koncu u svojim rukama, određuje na sudbinu ovih ljudi ovde. Međutim, emperor, odnosno car u tarotu uvijek predstavlja neku dobru energiju, dobronamernog, nekog ko zna šta je dobro zapravo za nas, a ima neku moć, ima neku poziciju dobru,
da može da nas usmeri, da može da nas... Sad, da li ćete vi biti u toj poziciji nekoj sa koje se odlučuje ili, ili je ovo kontakt direktan sa nekim ko, ko vama daje osjećaj moći, sigurnosti i kontrole nekakve? Prosto mislim da, da i to dolazi u obzir da ćete možda vi biti u kontaktu sa nekim ko o nečemu odlučuje, ko je na nekoj poziciji uticaja i moći, a opet s druge strane, mislim pritom je neko ko je izuzetno fair, korektan i dobro nameran i ko će uvidjeti možda to ko ste vi zaista i na pravi način ovdje odgovoriti vašim nekim predlozima ili sugestijama ili molbama, zahtevima, šta god da imate ovdje nekome da predočite i predstavite. Mislim da se kod grupe dva red i rad vraćaju u život, nekako sve pod kontrolom, sve je nekako organizovanije. Mislim da ćete biti u poziciji da vi dovodite nešto u red, da vi organizujete, da vi postavljate isto nekakve uslove, ali ovo je apsolutna kontrola nad nečim, preuzimanje kontrole. Da vidimo šta je još grupa broj 2. Ovo je definitivno vaš uticaj. Ovo je vaš uticaj. Ovo je, vama će biti, da, vi ovdje vidim da, da rizikujete. Nevjerojatno je kod grupe 2 sve velike arkane. Kao da rizikujete u smislu da, da prepuštate nešto sudbini. Prosto bit će vam ovdje ponuđena stvarno neka nova uloga ili neka pozicija sa koje vi imate dosta uticaja. Da li je ovo nešto, da li se ovo odnosi na vaš posao, na poslovnu situaciju, na karijeru? Velika odgovornost je pred vama, ali i mnogo izbora. Mislim da ste vi neko ko odlično sarađuje sa drugima i da ste prava osoba zapravo za tu poziciju. I apsolutno držite nešto pod kontrolom ili vraćate kontrolu nad svojim životom i svojom nekom situacijom. Biće ovdje... U vama bit će nekakve dileme, jer nećete znati šta da poslušate, da li svoj glas razuma, da li svoju intuiciju, da li se oslanjate na nečije iskustvo ili na svoje iskustvo. Mnogo nekakvih ovdje imamo dilema i trilema kod grupe broj 2, ali vidim da ćete ovdje odlučiti da se opustite i da se prepustite sudbini i da rizikujete na neki način. I da pustite tom svom uticaju da radi nekako za dobro svih, jer mislim da imate dobar uticaj, da ste osoba od poverenja i da ste osoba koja može na najpozitivniji način da utiče na, na sredinu i okolinu, radno okruženje, životno okruženje. Da vidimo. Vidim da ste spremni na ovu novu ulogu. Pa spremni ste i da se vi lično možda suprotstavite nekim autoritetima da biste promijenili svoju životnu situaciju. Ili, kažem, prihvatate tu novu poziciju, tu neku ulogu. Svesni ste težine koju ta nova pozicija nosi sa sobom. Konkurencija je ogromna, mnogo izazova. Mnogo tereta, mnogo obaveza, mnogo odgovornosti i, kao što sam rekla, konkurencije. Ali vi postižete ono što želite, a to je, ovo je neko utemeljenje. Sad, da li vi ovdje gradite neku svoju profesionalnu priču? Ovdje će biti uspeha, ovdje će biti proslave u narednih mjesec dana.
jer ste se odlučili i odvažili da uradite nešto što možda se od vas nije tako ni očekivalo. Neko je možda očekivao od vas da se povučete, neko je očekivao da možda iz vaše porodice neko ne veruje baš da ste spremni na tako neki krupan zalogaj i veliki korak, ali vi verujete u sebe. I vi ćete sebi ovdje dati šansu i priliku, jer mislim da se ova šansa života ne pušta tako lako i vi ćete tu šansu iskoristiti, a ona će vam doneti dugoročno sreću, stabilnost. I naročito kada je reč o nekom mestu za rad ili za život, tu ćete postići željeni cilj. Imamo izazove, imamo neku borbu za dominacijom ovdje i u ljubavnim odnosima. Kada je reč o ljubavnim odnosima, mislim da postoji neka borba. Postoji neka borba ovdje, ali vi svjesno preuzimate neki rizik i kao da imate neki možda viši cilj, kao da imate neku širu sliku i dolazite do tog cilja. Tako što preuzimate neke obaveze na sebe, preuzimate odgovornost. Postoji ta neka sumnja, kažem, možda imamo konkurenciju u ljubavi, imamo nekoga ko, ali vi ovdje gradite svoju priču i imate tu, na sigurnom ste, vi znate zašto se na neki način borite, kao da imate taj cilj pred sobom. I ovo je pozicija, rekla sam, autoriteta. Vi postajete gospodar ove neke situacije i apsolutno to kontrolišete. Samo zato što ćete odlučiti da se ovdje opustite, da nekako više verujete u sebe, da ne sumnjate u svoje sposobnosti i spremni ste da preuzmete, kažem, ovu neku veću ulogu, odgovorniju. Šta još? Grupa broj 2. Vama su misli najveći problem. Vama je teško da se opustite. Vi ovdje imate... Nakon nekog iskustva životnog i kroz neka razočaranja ste prošli i kroz ozbiljne izazove. Tako da je vama teško malo da pustite ono misli, da otpustite misli, da ne razmišljate ni u čemu, da prepustite nešto, eto, kao što sam rekla, sudbini. Vi stvarno želite ovdje da držite sve pod kontrolom. Pa i to kako drugi misle, kako se drugi ponašaju, što je nemoguće. Mislim da se u tom smislu vi opuštate. Da tu vrstu kontrole vi nekako oslobađate. Ne želite to, ali želite kontrolu nad nekim segmentom svoga života i do toga dolazite, u stvari vraćate tu kontrolu. A kako ćete to vratiti? Kako zapravo dolazite do te kontrole? Tako što otpuštate neku kontrolu koja vama ne odgovara, koja vas vuče unazad, koja vas plaši, koja vas frustrira, zbog koje stagnirate. Da li je to pokušaj kontrole nad, kažem, nekim, da kontrolišete nečije misli, nečije delovanje, to ne može. Ne možete da očekujete da neko bude isto kao i vi. Neko bude isti kao i vi. Ili da se ponaša u datim nekim okolnostima kao vi. Prosto to ne ide. Ali vidim toleranciju s vaše strane. Vidim konačno to neko prihvatanje i različitosti i da ste na to sad negde i kao oguglali. I... vidim da će vam to dosta promeniti život, baš tokom narednih 30 dana, jer vi ovdje dolazite do neke sigurne pozicije i kažem da ćete to nekako i obeležiti i proslaviti. Vidim da se više opuštate. Drugo, vi ovdje imate... priliku da zaista ovdje preuzmete nekakvu kontrolu i da dođete do te pozicije uticaja i moći, ali sebe sputavate ovim nekim negativnim razmišljenjem. To su vaši neki lični strahovi, to su nedoumice i zato je potrebno, kažem, da se negde opustite, a mislim da ćete to i uspjeti.
to je i ta neka eto promjena. Devotion, posvećenost. Neko vam je odan, neko vam je lojalan, vi ste nekome odani. To se vidi, to ne može da se sakrije. I mislim da ćete biti sigurni u nečiju ljubav ili u nečije namere. Također vidim da neko uprkos nekakvim poteškoćama, recimo da će održati reč, neko ko je dao neku reč koju je vama dao, i da ćete se uveriti u nečiju iskrenost i u dobre namere. Su neki autoriteti, nekakvi uticaji. Mislim da se i vi suprotstavljate nekim autoritetima, da ste tu malo opušteniji, da izlazite vi iz nekih okvira, iz neke čaure. Da, bit ćete i više nego zadovoljni. Vas putava taj neki, možda nedostatak materijalni, nedostatak novca, da bi se nešto, zato ste konfuzni jer ne znate šta da li da se posvetite nečem konkretnom i praktičnom ili da poslušate zapravo, da se vodite srcem i emocijama. Mislim da su ovdje emocije nekako prevagnule i da ćete slušati svoju intuiciju, da ćete krenuti za svojim snovima, za svojim srcem, da ćete otpustiti potrebu za nekom kontrolom i za tim praktičnim, i da ćete, kažem, konačno nešto prepustiti ovdje maloj sudbini, verujući u sebe, verujući u pozitivan ishod, koliko god je nešto teško bilo u ovom trenutku vama. A najteže su vam te vaše misli, i kad izađete iz tog moda, iz tog načina razmišljanja, vama se odmah menja i ceo životni neki koncept, da li je to lično, da li je to profesionalno, ali vi ćete u narednih 30 dana ostvariti ovdje neku sigurnu priču i vašu sigurnu poziciju. Ja vam želim mnogo sreće, grupa 2. To je bilo čitanje za vas. Idemo malo detaljnije za 144 ekstra VIP. Pozdrav za grupu broj 3. Da vidimo promjena u narednih 30 dana kod vas. Snaga. Snaga, ovo je vaša snaga, ovo je vaša jačina, vaša snaga uma. Kontrolišete nekoga, kontrolišete neku situaciju, neko će vam jesti iz ruke, što se kaže. I vidim da ćete nekoga, nečiju možda, nečiji temperament onako malo neutralisati. Za ovu grupu važe, ono, um caruje, snaga klade valja. E, vi ste tu neko ko caruje umom, koji ima jedan zreo pristup, jedan nežan pristup, a opet autoritativan. Prosto ste nekako superiorni u ovoj situaciji, intelektualno u svakom smislu, nad nekim ko je ranjen, nad nekim ko je nesiguran, nad nekim ko ide na neku snagu, koristi možda neki uticaj, neku poziciju. Imamo i tu situaciju kod grupe broj 3. Tako da se vi ovdje uspješno i savršeno zapravo snalazite u nekom odnosu, bilo da je poslovni ili lični, a i vidim vaš trijumf i vašu pobedu nad nečim što deluje nekako grandiozno ili nesavladivo i nepremostivo. Radi vam kliker, prosto se pali ta neka lampica, vidim mentalnu snagu, vidim savršeno vladanje situacijom. Izdržljivost, posvećenost. Samouverenost na kraju krajeva. Nešto će vam tako dati taj neki boost samopouzdanja. Nekoga ćete pripitomiti. Nevjerovatno. Ustavno, oktobar mjesec jeste onako. Mislim, trenutno gledamo oktobra, ali nevezano za to. Nego trenutno ovaj mjesec ili, kažem, tih narednih mjesec dana, za mnogi će biti, te promjene će biti zaista sudbinski značene, jer je u sve tri grupe izašlo više karata velike arkane. Vidim da ste grupa broj 3 ovdje posle neke životne situacije izuzetno ojačali.
da ste prikupili snagu, da ste izašli iskusni, da ste to iskustvo zapravo vi iskoristili. I iskoristit ćete ovdje. Ovo je neka ideja, briljantna ideja. Ovo je kreativnost, ovo je kreativna energija. Kao da ćete to kroz što ste prošli to neko iskustvo iskoristiti u nekom kreativnom smislu. Da ćete možda i druge motivisati ili ćete predavati ili ćete napisati neku knjigu ili ćete držati, kao što sam rekla, neka predavanja na tu temu. Ili ćete podučavati druge ili ćete nekako indirektno preneti svoje znanje i svoje to iskustvo na ljude, jer imate ovdje apsolutno neku, da kažem, šansu, odnosno imate taj dar da to nekako savršeno prenesete. Zvezda je rođena, isto važi za grupu 3. Wow. Spremni ste da započnete neku novu karijeru, nešto novo u okviru postojeće karijere, kao da to je neki novi segment, kao da otkrivate neku novu stranu svoje ličnosti, neki talenat skriveni otkrivate, nešto što je do sada bilo eto, skriveno. Prosto ćete, kažem, pronaći, odnosno taj vaš neki skriveni talenat dolazi do izražaja i to je neki novi za vas početak, ali vrlo uzbudljiv, vrlo inspirativan, vrlo kreativan. Ako imamo kreativce u grupi broj 3, ako imamo ljude koji vole da budu, ne znam, u centru pažnje i da, ne po svaku cenu, ali vidim da vi hteli, ne hteli, zaista nekako jeste u centru pažnje i privlačite mnogo pažnje i privući ćete još više. Sad ne znam na čemu radite i šta ćete uraditi u narednih 30 dana, ali vidim da neko iskustvo koristite za i popularnost i, kažem, za neko kreativno delovanje. Nešto vas je stvarno ojačalo. Bilo je turbulentno, bilo je dramatično, traumatično, bilo je onako iznenada, bilo je za vas vrlo onako bolno, potresno. Ali mislim, niste gubili nadu, vi niste izgubili ni volju, ni... Samo vam je to, kažem, nekako pojačalo i tu kreativnu stranu ličnosti. Pa popularna grupa broj 3 mi je jako popularna. Izlaziti iz neke anonimnosti. Drugo, ovo je neko master, ovo je usavršavanje. Justice. Karta pravde, istine. Ravnoteže. Vi insistirate ovdje na nekoj pravdi, na nekoj istini. Možda ste ovdje bili nefer optuženi za nešto, nekorektnost neka je bila učinjena. Neko je možda iskoristio uticaj, položaj, moć. Poigrao se vama, vašim životom ako hoćete, vašom egzistencijom. Ovdje je egzistencija na neki način, vidim, bila i ugrožena. Kažem, dosta traumatično iskustvo za grupu broj 3. Ali ono što se dešava u narednih 30 dana, kao da ćete to sve dovesti u savršen nekako red i ravnotežu, pa dobit ćete i osjećaj taj zadovoljenja, zapravo pravde. Imate neku odluku, možda od nekakvih institucija, imamo nešto formalno, nešto za vas. Što vam rešava ovdje život na duge staze. Imaćete možda svoje mjesto, savršeno mjesto za rad. Vaš projekat će ovdje zaživjeti. Ta vaša ideja će naći prave ljude, naći ćete pravi tim kroz koji i uz pomoć kog ćete realizovati ovdje neku vašu poslovnu ideju. Imamo do kraja isto, ne do kraja, nego narednih 30 dana potpisivanje nekih papira, nekog ugovora. Imate i neko posredovanje, da li je to nekakva preporuka, neko će vas preporučiti kao idealnu osobu za ovdje neki poslovni kreativni zadatak.
gift. Dar, to je vaš dar. Dar Božji koji vi konačno ovdje možete da koristite. Ali onako kako vi želite. I taj vaš dar dolazi do izražaja. Inspiracija. Kako ćete biti inspirisani i motivisani. Nešto će vas dodatno podstaći ovdje da kreirate i stvarate. Ovdje vidim komunikaciju. Vidim da ste popularni. Kažem, kao da dopirete do većeg broja ljudi. To što vi radite. Ta vaša reč, pisana, verbalna, ne znam, šta god. Projekat. To puštate u etar. I gradite ovdje neku svoju uspješnu poslovnu priču. Sjajno. Dobro. Neka imperija se ovdje gradi. Wow. Vi ćete svoj neki talent ovdje ozbiljno da materializujete. Pogledajte, ovo je nešto što vi radite, ovo je nešto što čime vi savršeno vladate. Možda ćete, ne znam, da li ćete dobiti šansu ovdje da direktno iskomunicirate sa nekim koji je na važnom položaju, nekoj, na vrhu neke, ne znam, kompanije, institucije. Ovo su i nekakve institucije. Vi ovdje menjate, mislim, potpuno utičete i na promjenu nekog sistema. Šta je ovo? Imate ozbiljnog uticaja. Nekoga vi ovdje terate na neko razmišljanje, na preispitivanje, na donošenje ispravne neke odluke, krajnje, fair i korektne. Jer vidim da ste vi vredni, radni, da ste istrajni, da ste i da vam je stalo da sve bude nekako po pesu i da sve bude fair i korektno. Ali ste prošli kroz neko iskustvo koje vas je potpuno razorilo i mislim u tom trenutku. To je bilo traumatično, ali ste izašli stvarno isto poslije toga kao da to je bilo neminovno jer ste vi nekako izašli iz svega toga zaista jači i motivisaniji. I sada je vrijeme u narednih 30 dana da se nešto ovdje, da se konačno, da se otpočne i da dobijete možda i nešto crno na belo i nešto formalno. Imamo osmicu novčića i imamo kralja novca. Znači da ćete vi ovdje zaista uspješno unovčiti taj svoj dar. To je nešto na čemu vi radite, te neki projekat. I da ćete se ozbiljno, ozbiljno negdje pozicionirati na svom profesionalnom, na tom nekom profesionalnom nebu. Imate ozbiljan utjecaj, ozbiljan prodor činite u narednih 30 dana. Ja vam želim mnogo sreće i idemo sad malo detaljnije za 144 Extra VIP.